من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Vlastito Božje ime je Allah. Ono označava stvoritelja svega što postoji. Pored ovog imena, koje se najčešće spominje, postoje i druga Allahova lijepa imena, Esmaul Husna, o čemu Kur'an kaže: Allah ima svoja lijepa imena, pa ga po njima zovite. Muhammed alejhisselam kaže: Allah dželešanuhu ima 99 imena i ko ih dostigne, ući će u džennet. Al-Latif. Dobroćudni, onaj koji na dobroćudan način obskrbljuje svoje robove, onaj koji najsitnije i najtajnstvenije stvari zna.